I 10 ljudi, dobro smo na Ekliplnom kanalu, ja sam Dušana i danas ćemo igrati FIFA 15. Evo, krenuli smo. Možda će biti i na kompjuteru, ali nisam siguran jer mi je komp zeznut, neće mi se poveže nešto na internet, ne znam zašto. Idemo. Bila je dobra prilika. I 1-0. Lako prošao. I vodimo 1-0. Super. Loš pas. Faul. Gol! Jo, kakav gol! Da li je ovo moguće? Kakav je to gol? Moram vidjeti ponovo. Od preča. Znači, nevjerovatno. Ja, kakav gol. Napišite slobodno komentare kakav je ovaj gol po vam. Meni je ekstra. A vi u komentare dole napišite šta vi mislite kakav je ovaj gol. Ništa. Nema. Ne. Da li moća sam ovo našla? Ja ću uspjeti dati još jednu razliku, sad ću ovo stopiti. Nećemo. Kraj prvo poluvremena. Dobro smo odigrali prvo poluvremena. I ljudi, vraćamo se u drugo. Ajmo. I to je 3-0, mislim smo 4, ali to je ipak 3-0.
Ne. Dobro je mišno. Ko brži, ja. Da mi želim da dam gol. Ajde. Šta je ovo, brat? Da li je ovo moguće? Ne mogu da dam gol. Jedan običan gol ne mogu da dam. Ne. 80. minut. Ako sad ne uspijem da dam gol, ja ne znam šta sam. Amin, brat. Konačno gol. Za 100 godina mogu da postignem jedan gol. I ljudi, to je kraj utakmice. Pobedili smo 4-0. Dobili smo 591 coins, to je dobro. Sad ćemo još pogledati. Znači, ne mogu da verujem da nisam uspjela dam gol. Konačno, posle 100 godina sam tek mogla da meći. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala ako ste ga pogledali. Ako vam da bacite like i obavezno prokomentarišite za onaj gol. Obavezno. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Poz!